Dobar dan svima, hajde odigramo koju partiju na 3 minuta do prvog poraza. Igramo ovdje b5 i b4, odmah pre move i ovdje će igrati e6 i uzeti pešaka. Tako da ovdje imam sad već pešaka više. Šta ovdje da odigram, ne znam, ali hajde probamo razviti ovako skakača i branim lovca, ok. Dobro. Igram tu. I sad ću h6. Tu ću. I sad mogu h6. I mala rokada. I sad igram i d5, ovo sam mogu odmah uzeti, jer mogu još uvek. I sad ovdje možda dama c7. Pretim ovo da uzmem. I mogu da dovučem i tu topa, pa... I sad je ovo mat. Dobro. Dosta loša partija ovog protivnika. Opet sam crni. Trudim se sad igram što brže. Možda će f5, hoće. Igrat ću i g6. I ovo ću da uzmem. I a6 recimo ovdje. I ovako ću. I hajde recimo ovako. Pre-move. I na primjer. Mogu sam i šah, to je bilo efektnije. Trebao sam taj šah, jer onda ne bih imao posla s ovom rokadom. Dobro, to ću sad ovako. I sad ako ja igram lovac tu, ako uzme f3, idealo mi da je to ok, tako da će tu. Uzmem to. E sad, može tu da napadne lovca. D6, skakač, D5, ne znam. B5 je zanimljivo. Uzme, uzmem, pa da može i ovim da uzme. B5, ne znam. Hajde ovdje da mu ne dam da gurne ovog. Sad ću B5. Top H4 možda ide.
5 uzme, uzmem, skoči, uzmem, F5, uzmem, uzmem, ne znam. Čekam da negdje pogreši. E sad. Možda mogu tu. Dozvolim ovo D6. Jer onda mogu ovo da uzmem. I tu recimo. Tu. Samo G5. Mada onda je ovaj šah, ali... Šta da radimo? Šah tu. Tu idem. Šah tu. Tu dođem. Uzmem ovo. Može to da uzme, hajde ovako, top D7, tu ću, tu ću, ajmo ovako. Predao je. Prihvatit ću revanš, ovo je bila poštena predaja, ali imao sam samo još 3 sekunde. Tako da... Šta je ovo, D4, zaboravio sam šta se igra ovdje. Šta je ovo? Ne, lovac E2 sam hteo. Zaboravio sam redosled poteza. Ništa tu, ajde. Koga briga, jednako je cugir. Treba sam lovac E2 igrati. Ali ne treba o tom više da razmišljam. Skakač A5, možda dama C2, pa B4. Interesantno. Šta ovo uzmem? Uzmem ovo. I šta sad? Uzmem i ovo. Ovo brani skakač. A, tu će. Lukavo. Tu. Tu recimo. Mogu sad i H5. H5 hoću. Dobro. Hajmo i G4. Tu pa tu, to mi je dalo jako sporo, ali probat ćemo.
Ne znam što je ovo dozvoljeno. Recimo sad dođem tu i šta sad? Će da uzeti ovo. Pa kako sad ovo igrati? Hajmo još jedan revanš. Ništa, hajde vidimo dalje, 3 minuta, ko hoće da igra. Neću još igrati ovo C5, malo me to nervira, već 100 puta sam igrao. Ajmo tu. I ovdje. I recimo tu da igram. Kuzme, uzmem, uzme, uzmem. Ovdje visim, ali imam to B8, onda visi tu. Tako da bih rekao da je to ok. Tako da ovo uzima i samo top tu. Zato i ne uzima. Recimo da se pomerim sa ovih nekih čuda. Dobro. Ajde, vratim se tu, možda će ovdje skoči na B5. A, tu. Samo da vidimo šta i kako ovdje. Možda tu. Onda visi tu. Uzmem. Uzmem. I sad ću uzeti i ovdje. To je to. Može revanš. Bele figure mi ne smetaju. I kad odigram i ovu staću. Neću ovo zato što, a da ovo, uzet ću ovako. Tu, recimo, pa tu ispajam topove na taj, ovo ću da uzmem. I hajmo tu. Uzmem to. Tu ću. I sad ovdje. Duplirao sam topove po ovoj otvorenoj liniji.
potez od ovaj pada. Uzmem ovo. I ovdje šah šuh i to je to. Ništa, toliko za ovaj video snimak, dosta je partija.